Biljo, čujemo se, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Ovde summit na vrhu, pošto smo i direktor i moja malenko skoro dvometraši, morali smo da sednemo, jeste, u kancelariji smo direktora Slaviše Svilarova, govorimo o planovima javnog preduzeća za planiranje i izgradnju u ovoj godini. Pričali smo o tome već krajem prošle godine. Direktore, dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Loše vreme na polju, naravno trenutno oni građevinski radovi ne mogu da se izvode, ali daleko od toga da nemate posla, planovi, pretpostavljam da su tu neki konkursi, javne nabavke, šta je ono što je aktuelno? Pa tako je, iako naravno vremenski uslovi još uvijek nisu pogodni za samo realizaciju radova i investicija, mi imamo puno posla, pre svega maltene smo od prvog dana nove godine krenuli sa izradom, odnosno pripremom za izradu planske i projektne dokumentacije koju smo ugovorili, odnosno ugovaramo sa gradom za ovu godinu. Takođe imamo nekoliko poslova na tom polju prenešenih iz prethodne godine, kao što su dva vrlo bitna projekta, to je sanacija doma vojske koju smo dobili na postupku javne nabavke i nastavak sanacije kanala Rogoz i projektovanje dva nova mosta na reci Bistrici. Tako da su to, kažem, dva neka projekta koja smo započeli prošle, završavamo ove godine, a nekih 20 projekata smo još ugovorili sa gradom da uradimo, dakle, u toku 2019. godine. Reč je o projektima koji će biti izvođeni u nekoj narednoj investicijoj godini, tako da ih nećemo sada pominjati. A ono što je najinteresantnije za nas i za, naravno, naše sugrađane, jesu sami radovi, sami investicije koje će se sprovoditi tokom ove godine. I kada je o tom segmentu našeg poslovanja reč, pre svega i tu imamo investicije koje su započete ili su ugovorene prošle godine, a realizacija će biti, dakle, u toku ove godine. Kada to kažem, pre svega mislim na nekoliko ulica, a to su ulica Prvomajska, koja je, znamo da je vodovod, tu menio vodovodnu mrežu maltene do zadnjih dana prošle godine. Sanacija kolovoza je krenula u jednom delu ulice, pa se je prekinula zbog vremenskih uslova i to je neka prva investicija koja će se nastaviti čim vremenski uslovi budu pogodni. Vrednost investicije je oko 7,5 miliona dinara. Izvođač je firma Trace, kao što sam rekao, radovi su krenuli u jednom delu ulice, skinuta je podloga asfalta i, kažem, nadam se da ćemo vrlo brzo taj deo ulice sanirati, a kasnije i ostatak ulice koja je predviđena programom, projektom. Još dve ulice su, dakle, ugovorene, izvođač je firma Drumovi, vrednost je po 20 miliona, reč je o ulicama Ruzmarina i 7. juli. Takođe dve vrlo bitne investicije. Nismo svesno krenuli u realizaciju prošle godine, da ne bi, s obzirom, kažem, na kompleksnost samih radova, da ne bi došli u situaciju da radovi krenu, a ne završe se, tako da su ti radovi, odnosno početak radova, ostavljen za početak ove građevinske sezone. Radit će se još nekoliko poslova koji nisu vezani direktno za putnu infrastrukturu, ali je reč o sanaciji mesnih kancelarija u selima Sukovo i Crnoklište. Ti radovi su krenuli pre neki dan, s obzirom da, kažem, da tu vremenski uslovi nisu bitni za samo izvođenje radova. Radit će se vrlo brzo i sanacija 13 igrališta u mesnim zajednicama, kako u gradu, tako i na selima. Ti poslovi su također, kažem, ugovoreni. Trebalo bi da vrlo brzo krenu sami radovi, sama realizacija. I radit će se dve nove, odnosno montažna kružna ostrva na dve raskrsnice kod Lukoil pumpe ovde na Kaleu i zamenit će se postojeća montažna ostrva na raskrsnici Čerga. Kad možemo da očekujemo te radove, jer mnogi tu drugu koju ste pomenuli pominju kao veliki problem, a kod Kalea bi se zaista rešio saobraćaj efektno. Tako je, to su, kažem, poslovi koje kompletna procedura oko ugovaranja je završena, samo se čeka, dakle, nekoliko lepih dana u kontinuitetu da se ti radovi započnu i vrlo brzo završe, reč o poslovima koji neće trajati tako dugo, tako da, kažem, ne bi sad licitirao, ali vrlo brzo, kad kažem vrlo brzo, verovatno u narednih mesec, dva, kažem, s obzirom na vremenske uslove, to će biti započeto i završeno, a kada je reč o sanaciji ovih ulica, dakle, tu će, naravno, biti potrebno malo više vremena. Pored toga, gradskim budžetom za ovu godinu predviđeno je takođe niz investicija. Pomenuću, recimo, nastavak, odnosno završetak uređenja putnog pravca Bjelski most, Bjelski krst. Preostalih ih, čini mi se, oko 900 metara. Prošle godine je rađena jedna deonica i ovo je praktično, ove godine će biti završena kompletna sanacija tog putnog pravca. Radit se takođe u selu Poljska Ržana, deo od centra sela prema Trnjani. Zatim ulica Berilački put, koja je takođe u vrlo lošem stanju. Prva faza će biti uređenja te ulice
i u Oražani i u na ulici Beročki put i još nekoliko ulica. Prethodno će takođe biti menjena vodovodna mreža kao što je to bilo slučaj i prošle godine. Dakle, bit će u pitanju praktično kompletna sanacija tih ulica i putnih pravaca. Takođe, radit će se, predviđeno je dakle, budžetom grada, ulice Vidovanska i Sremska. To su ulice iznad ulice Šesti kolosek, zatim ulica Mihajla Pupina u Tigrovom naselju. Radit će se dva kraka ulice Rogozu u istoimenom naselju. Takođe, delovi ulica Vase Pelagića, Starine Novake, 27. mart, reč o ulicama u naselju Novi Zavoj. A radit ćemo i trotoare u ulici Lava Tolstoja od Jevreske pa do Kozaračke i ulica Milivoja Manića od Save Kovačevića pa do Srpskih Vlara, gledano dakle, u tom pravcu desna strana trotoara će se raditi. I takođe ono što je bitno da će rebalansom budžeta, to smo čuli dakle, najavi od gradonačelnika i od njegovih saradnika, da će biti predviđeno još, da ne licitiram, ja ali verovatno više od 100 miliona dinara za investicije, sa ovim prenešenim radovima i sa ovim poslovima koji će se raditi na održavanju puteva koji ću kasnije pomenuti, bit će negde, dakle, zajedno sa rebalansom negde oko 3 miliona evra samo za putnu infrastrukturu, što je zaista značajna suma i negde oko 50%, da kažemo, više nego što je to bilo prošle godine, što znači da je i pred nama i pred gradom kao investitorima i pred samim izvođačima zaista veliki i ozbiljan posao u narednoj građevinskoj sezoni. Vidimo ravnomerno sve to raspodeljeno, nisu zaboravljene ni sela, zaista se trudite da da svuda stignete. Pa to je neka politika grada koja se sprovodi duži niz godina i mi kao preduzeće naravno pratimo tu politiku i taj neki ravnomerni razvoj u tom kontekstu i kada bude predlog za novo projektovanje. Dakle, gledamo takođe da u skladu sa dokumentima koje imamo, da pokušamo da zaista bude to ravnomerno i u svim delima grada i u velikom broju sela, a samo da ne zaboravim, dakle, pomenuo sam nekoliko programa za održavanje puteva i ulica, koji su takođe vrlo bitni i ove godine takođe grad i u tom delu izdvojio značajnija sredstva, za redno održavanje je predviđeno 50 miliona dinara, za održavanje nekategorisanih puteva 8 miliona i za urgentno održavanje 4 miliona. Trenutno smo mi pri kraju ili smo već uradili neke predmere za potrebe javnih nabavki i zaista ne očekujem da vrlo brzo za program redovnog i urgentnog održavanja budu pokrenuti javne nabavke, sa ciljem da tamo negde u drugoj polovini aprila ti programi budu operativni za sam početak izvođenja. A će se tu prvo raditi, izvinjavam se što upadam u reč? To su programi koji u ovom trenutku ne predviđaju određene poslove, to su dakle programi gde se interveniše na krpljenju udarnih rupa, prekopa, ali ove godine, s obzirom kažem da je odvojeno više, značajno više sredstava, bit će verovatno asfaltiranje i nekih manjih delova ili krakova ulica, ali kažem o tom potom kada nabavka bude sprovedena i kada sami radovi u tom programu budu krenuli. A kada je reč o nekategorisanim putevima, tu smo trenutno u izradi programa nekategorisanih puteva koji će biti usvojen na skupštini, a nakon toga će biti pokrenuta nabavka da se i taj program krene sa realizacijom. Prošle godine smo iz tog programa gde je bilo izdvojeno 5 miliona, uzradili nekoliko putnih pravaca prema selima, pričali smo o tome da sada ne ponavljamo. Ove godine, dakle, 8 miliona i bit će zaista prilika da se u većem broju sela urede nekoliko, odnosno veći broj tih putnih pravaca. Da ne probijemo termin, poštovani gledalci, samo kratko, direktore, za kraj najviše pitanja za Dom vojske, projektna dokumentacija, znam da su vaši ljudi obilazili, snimali situaciju, tu su i pregovori, treba da se završi projektna dokumentacija da bi se konkurisalo kod Ministarstva za energetiku, za energetsku efikasnost, čujemo potpuna sanacija, krov, dokle se tu stiglo? Da, zaista u pitanju jedan veoma bitan projekat, da ne kažem jedan od bitnih projekata koje naše preduzeće radilo i u ovom obliku sada i verovatno i ranije. Tu je angažovano nekoliko naših inženjera zajedno sa saradnicima za delove projekta za kojima mi nemamo stručne kapacitete. Ono što je do sada završeno jeste urađeno idejno rešenje tog projekta, naravno u konsultaciji sa predstavnicima grada i sa korisnicima, budućim korisnicima tog objekta. Idejno rešenje je poslato kroz odgovarajući sistem, ovaj elektronski sistem, dobiveni su lokacijski uslovi, trenutno se radi na izradi glavnog projekta, neki rok je otprilike 2 meseca za to, s tim da smatram da smo mi već dosta odmakli, da ćemo taj rok sigurno, odnosno ćemo završiti pre tog roka, tako da nakon toga naravno ide dobijanje dozvole i očekujem da negde možda u martu, aprilu taj projekat konačno bude gotov i da grad bude spreman, odnosno da projekat bude spreman za apliciranje u raznim konkursima.
Direktore, hvala najlepše. Eto, Biljo Slaviša Svilarov, kao i uvek, mnogo informacija, mnogo toga će se raditi. Ja verujem na radost svih meštana ovog našeg kraja. Naravno, s nestrpljenjem čekamo da krenu i radovi na tom domu vojske, pa je to strogi centar grada. Toliko za ovo jutro iz javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta.